se izvinjava. Jeste svi na kaligrafiju došli? I ovo je sto? Da, da. Počela je manifestacija koja se zove Muzej Srbije za 10. To su oni muzeji 10 dana od 10 do 10, pa je to malo modifikovano i sada se zove Muzej Srbije. A ovom našom radionicom sada počinjemo i našu temu kojom je obojena, da tako kažem, cela ova manifestacija. Ona, ta tema glasi hiperpovezani muzej. Budete na nekom kvizu pa bude pitanje za milion dolara, vi ćete da znate. Tako. Ja bih vas sad zamolio da se oko jednog stola... Papir 2, 3, međutim, ne znam da možda se piše po ovome. Ne, možemo da sklonimo. To je sad kafanska atmosfera, iskoristili smo. To nam se sviđa. Može slobodno sad da se sklonimo. Okej, okay, nije bitno sad, nego za kad krenu da pišu, kad mora krenu bude da pišu, na spisima, na Miroslavljevoj evanđelju i tako dalje. I ona je relativno laka za pisanje, međutim, uči se kasnijim godinama umetničkoj, dok se za početak uči italijanski kurziv, koji je videli svi da bude krupnije. Ima neka pravila koja su u suštini veoma čudna. Kome to čačka iza? Kamerman. Miroslav. Pa onda ima ono ružno gore i tako. Mislim, ono je nekako lepo u svojoj nekoj arhaičnosti i tako dalje. To, o tome se radilo. Ovo pismo je veoma jednostavno. Ja mislim da ako naučite neke osnovne postulate, ovo možete i sami da savladete. Ovako, moj predlog je... Evo ga slovo A, evo ga slovo, na primjer, B. Ja sam odmah prešao na ćirilicu. Ovo je naravno cirilična varijanta i tako dalje. Latinična je, znači, potpuno ista s tim što ide